Prvo, ne poznajemo dovoljno sami sebe. Ja mislim da je to ono najteže. Svi pametni ljudi su pisali i knjige i govorili o tome da je najteže, a i najvažnije upoznati sebe i biti u harmoniji sa sobom. Kada si u harmoniji sa sobom, onda naravno da tako prilaziš i drugim ljudima i više obraćaš pažnju na to što oni osjećaju. To je u stvari najvažnije osjećanje, saosećanje. To znači razmišljati o drugom čoveku koji je preko puta vas. Mislim da se to više izgubilo nego to koliko mi pokazujemo. Mislim da smo preopterećeni sobom. U stvari, najveće zadovoljstvo je kada ste svesni toga da vi volite. Da ste vi ispunjeni ljubavlju. Jer se ljudi stalno žale da li sam dovoljno voljen, da li me ovaj ovako pogleda ili onako. Ali ja mislim da je najvažnije od svega da vi osjećate to. To što je najlepše, naravno, na svetu, najviše se upotrebljava, najviše se govori o ljubavi, ali je često malo ima. Ili je mi ne prepoznajemo.